Pa prvo bi čestitao TSC-u na pobedi. Čestitao bi svim akterima ovog meča danas. Čestitao bi mojim igračima. Evo, posle dva dana rada sa njima, odradili su jednu fenomenalnu utakmicu. Dali su svoj maksimum u ovom momentu što su mogli. U samom početku možda smo malo, što kaže moj kolega, možda smo malo ušli bolje u utakmicu, imali smo tu prečku, tu šansu, ali to je fudbal, to je zato se takve stvari dešavaju. Normalno da je ekipa TSC-a kvalitetnija od nas i to se videlo na terenu. Mi smo porobali nekom borbenošću, organizovanošću, disciplinom da ih bariramo i to je u velikom delu utakmice to se i dešavalo, ali jednostavno se dogodilo ono što je individualni kvalitet, prolaz Đure Zeca, povratna za Lukića, moja dva bivša igrača, 0-1, i to je za njih tri boda, a za nama, za nas ništa. Kažem još jednom, ne mogu da budem nezadovoljan, utakmica je bila fair i korektna i mi nastavljamo borbu dalje. Ja sam došao pre dva dana, desile su se neke stvari gde smo imali crveni karton danas, žuti, neka dva igrača su se špica povredila, to je sve sastavni deo. Nas kao kolege niko to ne pita, niko nas ne pita ko igra, ko ne igra, kakav ti je rezultat, ali sve u svemu ja sam zadovoljan. Eto.